I čao svima, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas igramo Left 4 Dead 2, nastavljamo, danas ćemo raditi drugu misiju, tako da, ajmo da krenemo. Katovat ću vam na 15 minuta, tako da znate. Tako da, ajmo. Idemo ovu drugu da radimo danas. U prošloj epizodi smo radili ovu prvu, tako da, danas možemo ovu drugu. Chapter, naravno, od prvog, Diffusity, normal, nećemo da nam bude teško. Vidimo koga ćemo da izaberemo ovog i start game. Sad čekamo da učita. Ovo će biti ludilo. Znači, ludilo. Snimamo sve na maksimum detaljima i 1920x1080 rezolucija. Tako da znate. Ne znam kako će ići u 1920x1080 sa snimanjem. Pošto imam dual core procesor, ne znam kako će ići. Ali vidjet ćemo. Samo da učitamo. Dobro, brzo će to. Nije neka velika igrica. Pa da vidimo kako će ići. Hajde. I idemo. Woman on earth. Yeah, I know that feeling. Evo nas ovde, ovde pada kiša. Kao što možete čujete. Uzet ćemo ovo. Vidi, vidi. Davno nisam igrao Left 4 Dead, ali stvarno davno. Ja se ni ne sjećam stvarno kad sam zadnji put igrao Left 4 Dead. Alo? Ali stvarno, stvarno sam jako davno igrao. Ništa, mi begamo odavde, neću da se zezam sa njima sad. Ajde. Hvala bre. Sam ovde u kući da imamo šta je bro. Otvori bre ta vrata, mami ću ti to. Samo sekund. Ajmo nazad, tako da nastavljamo. Šta je ovo, pine bomb uzet ćemo. Čim se pali svjetlo? Jao, ne, serio se opet sjebali ovo. Ne, moj da zebaš. Pre je radilo svjetlo. Pa nije radilo, pa je opet radilo i sad opet ne radi. Pa mi s ovim svjetlom stvarno ništa nećemo vidjeti. To jest vi nećete ništa vidjeti. Ali, valjda ćete vidjeti nešto. A zašto si ti došao ovde? Mamicu ti tvoju. Gle, nisam ni stojao njemu, ali ajde. Ovo, vidi, vidi. Ovi botovi stvarno ništa ne pomažu, ne mogu da veru. O, ali si bio jak sve do... Dobro, zato što je na normal defusiti, tako da... Nije teško. Evo da pokažem još jednom opcije, ako nekog zanima, pošto ovo je sa novom grafičkom. Tako da, evo rezolucija. Dobro, ovo nije jaka igrica stvarno. I kao što vidite, tu je very high. Jedino sam ovo anti-stropping i anti-aliasing smanjio zbog snimanja, pošto to zna da vuče dosta procesor. Kao što sam već i rekao. A ipak snimamo 1080p sa frapsom, tako da... Ja mislim, ko snima igrice zna šta je to, sa frapsom snimati. Da, u ovaj auto ne bi smeli da puknemo. On je tamo iza, dobro. Samo je problem tu da ne skoči na mene, pošto botovi nisu nešto pametni i neće baš biti najbolji. Ali stvarno, ono. E, ovo je auto isto nesreno da puknemo, nadam se da botovi neće pucati u auto, jer ako puknu, onda su botovi. Šta drugo da kažem. Mirno bre, tamo. Šum ovdje je nekog opasnog zombija. Dobro, nije neki opasan ovaj.
Da, eto, tamo je bio gore smoker, ali dobro. Nisam ga vidio. I pišite mi obavezno u komentar, da li da snimamo 1080p ili 720p, pošto sad ću morati i da renderujem u 1080p. To mi se iskreno ne čeka, pošto malo duže traje. Ali dobro, vidjet ću ovo, mislim, davno sam već renderao u 1080p, možda bude bolje. Vidi, vidi, svakako ću uzeti ovo. Idemo dalje. Get... Šta je to? A, lekovi. Već sam i zaboravio, brate, kako se zovu, otkad nisam igrao. Vidi, boomer. Boomer. Ne na mene da skočiš. Gdje si? Ajde, ajde, ajde. Dođi, dođi. A naravno da će na mene da skoči manicu mu njegovu. Jebika ništa. Ovo je gotov. E da, tu će biti veštica. Da, čujemo je. Alo, čekaj da reloadem. Vidimo šta je ovo. Samo bez svetla. E pa da, oni nisu znali da... Ja trčim prema safe house-u, a za njih koga šiša. To jest, iskreno ne znam ni ja da je safe house. Da, ne smijem nikako da idem. Zato što ako me napadne neko... Gledaj ko je to pucao, alo. To jest... Gdje si smoker? Vidi, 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 vidi njega. To je to. Ljudi, možda ću malo da vežem ovaj Left 4 Dead da ga igram malo. Što je ovdje pao FPS, ne pitajte. Evo ga se faus, jeje. Evo ćemo to, neću. Halo, ulazite bre zombići. Ulazi unutra bre. To je... To! 58, pa dobro, nije loše. Nikako nije loše. Iš, ali sam ga odro, e. Nije ni čudo da je pao tako brzo. Nula, a pa da, vešticu nisam, vešticu sam preskočio. Nisam teo da se zezam sa njom. Tako da, preskočio sam je. 4 specijal killera smo ubili. Pa dobro, u suštini nije loš. I idemo dalje. Da li uzem neku takvu oružju? Mislim, to je dobro, ali... Ajde se mi healujem, vrati. Ja sam to ne zaboravio. U suštini igri su od igra. Jako je davno nisam igrao, još prošle godine. Ono kad sam snimio, bukvalno kad sam snimio na ovaj gameplay, prvi deo, od onda ja nisam igrao. I igrao ovu igricu. To je baš bilo davno. Idemo dalje. Albre. Koliko mi je pink? Jedan. Mamicu ti tvoju. Ne znam da li ovi zombi... Ono... Kad me pucaju, da li mi skidaju health? To nikad nisam provalio. Ali ja mislim da ne. Ja sam ga odru. To ono je health. I to nisam znao. Pre. A ne, u ovoj ignici ti je bitno da ideš, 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 ideš. Ne smete nikako stojati. Ali stvarno, kad stojite onda samo dolazi horda i onda ste gotovi. Neće skočiti kod mene. Ne! Uš, imao sam sreće. Koje sreće sam ja ovdje imao, lelo, lelo. Sve to vidim šta je od SCAR i AE. To je staka. Redline AK. Ako se neko pita kako dodati skinove,
Napravio sam klip, može naći na mom kanalu. Šta je ovo? Vidi, vidi koliko lekova, lele, tako. Gdje je veštica? Opet čujemo neku vešticu, nisam trebao ovdje dopaditi. Ajde, dolazite brzo, da! Ajde, ubijte ga! Ne. Koji ste vi kraljevi, mamicu vam vašu botovsku. Ja. I vidi, vidi još i veštica, ko je. Evo ljudi, vidite da ne vredi igrati sa botovima. Tako da morat ću za sljedeću epizodu da nađem nekog. Mislim da znam već ko će snimati sa mnom. To što će snimati ovi igrače, možda Langoš, možda će ja moj drugi iz škole. Ne znam, vidjet ćemo. Opa. E, healoviš me, a, lepo. Šta je to, ne treba na snajper. Ne volim sa snajperom da idem. Pine bomb imam već. Imam. Šta je ovo? Uuu, digao. A neću, uzit ću. Opet. Opet. Mamicim, koliko ih je. Tu gore, tu ima isto jedan. U ovom sam mnogo otkinuo. E, ovo je kada jače od onog. M4A, je mamicu ti koji. S leđa, vidite kako su zombi pokvareni, sa leđa vas napadaju. Alo. Čekaj, ja sam ovdje došao, pa što je, what the hell? Šta, šta, treba da preskočim tamo ili... Pusti me da prođem gore. Da, ja sam trebao ovdje da dođu. Malo čutim sad u ovoj epizodi, mislim u ovoj epizodi, nego u nekim delovima, pošto je baš zeznuto ovdje, tako da... Čujemo, da... Ne! Alo bre! Jo, pa vidi, vidi koga smo mi to našli, dobro ubio sam, viši. Mogao nas je ladno odvući odavde. A što su sebali lampu, kako me to nervira? Opet su tu. A, okej, hvala. Ovo, gdje sad? Gdje sad? Pitanje je da vidimo što ima ovdje. U suštini ne znam nija gdje trebam da idem. Tako sam davno igrao, ja sam mislio da je neki... Specijalni zombi, da je, tu je bio boomer. Ne ti koji skačeš, neće skočiti na mene. Da, vidite, kad stojim onda dolazi cijela horda i onda ima nas ubije. I onda ja trčim ko lud i onda dođe neki magarac, skoči na mene i mene nema. Tako ti je to. To je gotov, i to je gotov. U suštini nije teško preći, ali stvarno nije teško preći, nego treba da znaš... ...de ideš. To. Vidi, vidi što je mračno ovdje. Ajmo ovuda. I ovdje dole. Pitanje, čekaj, koji smo mi... Da, ima još jedan chapter, a ovo ljudi, ovo će biti baš iseckana epizoda. Stavit ću u 3 možda, ne znam koliko će trajati. Jao, ne. A moraju skočiti, vidite koliko sam ga pucao, brate, i... Ne, ovdje moramo da begamo. Ne znam gdje trebali se ovdje gore. A, gotovo. Ja sam gotov, ljudi. To je bilo to u ovoj epizode, ja mislim. Pa sam upupi što je majmune jedan. Jebem ti budalo. Ima pušku na leđima s pištoljem, vidi. Pa brate koji ste vi kraljevi. Pa vidi, ovi su gotovi ljudi, ne znam, ovdje vidi, nećete ni vidjeti ništa posle rendera. Pošto je ono, žal zbog toga.